Maske su jako lepe, ideje su isto tako super. Što kažete vi? Pa ja sam isto zadovoljan, iako vreme nije baš najbolje, ali izdržat ćemo, nije jaka kiša. Dragorad, alo! Šta kažu momci? Plaše nas se. Inače, plaše nas se, inače to je bilo ono kao, bit ću veštica, ne treba ti maska. Thank you.